Još jedan je ostao. Poslednji samuraj u kući. A ne, ajde, ovdje mali. Ne plašiš. Misliš? A da mu ja uđem tamo. Aha. Nemoj. Gde si? Jo. Gde ti damo da jedu? To je ovdje, da? To je, to je tu. Daj malo kukuruza. Nemojte sada nas pratite. No! Aho! Pa dobro, baš iz ruke da ti jedu, ipak su to praci. A šta misliš ti? Zovi Ero Ajdanić. Ero, dođi! Ajde, mamo! Ček, ja ću da ih poteram s one strane. Pa ispala ti ko? Drži. Good. Pobegle nam tri je. Dođi. Pobegle nam tri. Hajde, dođi. Ne sam još malo. Mali! Jo, nigga. Na. Evo, taman jedna linija. Za vas šest, to je super. A viš kako jedu? A, vidi ga, Ero Ajdanić kako jedu. Ko? Ero Ajdanić, ovaj sa crno-beli. Ovo je Malo Karleušin. Ovaj prvi je Karleušin. Karleušin, vidiš ti to. A šta vi ovi radite? Ebe, a mano vam, kamo vam? Kamo vam, dečka? O, tuđa ti zemlja bila.